Dobar dan, gospođo, molim vas. Gospođice. Gospođice. Naši očevi treba da su kod vas u kvizu. Mi nemamo ovde nikakav kviz. U show programu. Samo jedan će dobiti... Gospodine, žao mi je, ali ja ne mogu da vas pustim u studio. Molim vas da se udaljite svi. Čekajte, samo trenutak, gledu. Čekaj, bre. Koji da se udalji? Udalji se ti. U celem Petlucu jedino moja kuća plaća televiziju. A moj Milašin dobio pismo. Donao ovaj, Dragojlo, okaži se. Ovaj mu donao pismo. I tu je pisalo da dođe tu i tu. Ja moram da uđem u tu televiziju, pa ti crkni. Čekaj. Ja idem u televiziju, moram da uđem u televiziju. Ali idem. Gospodjice, molim vas. I moj Radašin je sigurno tu, pa bi vas i ja zamolila da nas pustite. Pa nemo se ljutite, ja program možda nemam. Ja sam mećao plehani lavor umesto antene, slika bila strast Boža. A onda je Đoda uzo pa u njega mećao zob za kozorog sandu. Gospodine, molim vas, pa ne možete da uđete u studiju, ali... Gospodine, samo da kažem nešto. Gospodjo, gospodjice, ja im lepo kažem da ne ulazimo svi unutra. Uđem lepo jasno. Idem ja iz ove ludnice. Ja moram da javim da kasnim na posao. Mislim, ja sa tem nemam ništa. Ki ban, ki mu... Ja ko je? Beži! Izvinite da vam ja kažem vama nešto. A ja moram po Nikodinu u vrtić. Kako ćeš? Uzeću taksi. Sa TS, da ti odmah ukradu kola. Ja nisam verovao. Da sam znao, ja ne bi ni došao. Ja sam tu zato što je mene i tata...